Izbio je veliki požar na Hvaru. Mediji prenose poginuo je jedan muškarac. Da li je požar ugašen? Jesu li ljudi uplašeni jer je vatra blizu kuća? Za naš program javio je ranije danas naš Željko Veljković, koji je na odmoru, ali ni tamo ne odmara. Požar je izbio oko 12 sati i 40 minuta. Požar na Hvaru, na brdu obraslom gustom borovom šumom između naselja Vrbanj i Dol. Ovo se nalazi zapravo na pola puta između Jelse i Starograda, u blizini Vrboske. Sve su to turistička mesta dobro poznata gostima iz Srbije. U ovom požaru jedno lice izgubilo je život i reč je o čoveku koji je zapravo želeo da se vrati po svoj bager i tako stradao. Odmah po izbijanju požara ovde je izašlo 55 vatrogasaca sa 15 vozila iz dobrovoljnih vatrogasnih društava iz Jelse, Starograda, Hvara i Sućuraja. Međutim, bilo je odmah jasno da oni sa zemlje ne mogu da reše ovaj problem. I ono što je ovde bilo zaista spektakularno za nas koji dolazimo iz Srbije, zemlje u kojoj se o vatrogasnoj avijaciji samo govori i govori godinama, jeste bilo angažovanje kanadera i air traktora, tri kanadera i air traktora. Air traktori su nešto manji avioni od kanadera koji su se ovde stvorili možda sat vremena po izbijanju požara i satima rade na gašenju ovog požara. To traje i dalje. Prema saopštenju Hrvatske vatrogasne zajednice, požar je lokalizovan, više nema opasnosti po imovinu i živote ljudi. Nije bilo ni u jednom trenutku opasnosti ni po turiste iz Srbije koji ove godine u velikom broju letuju na Hvaru. Brojke se još zbiraju, ali prema rečima domaćina sve ovde liči na ono vremena Jugoslavije kada su pre svega beogradske tablice bile najčešće od svih stranih tablica na Hvaru. Dakle, nisu turisti iz Srbije poslušali savete predsednika i drugih političara. Ima ih mnogo na Hvaru i uopšte na Hrvatskoj obali, ali ono što je najvažnije, kada je reč o ovom požaru na Hvaru, svi su oni u ovom trenutku bezbedni. Čini se da će ovaj požar negde do kasno večeras, odnosno zadana, biti u potpunosti savladan, te da neće biti daljeg ugrožavanja života imovine ljudi. Ono što je zanimljivo, gotovo istovremeno, na 20-ak ili nešto manje kilometara odavde, nas na Hvaru je bukno još jedan, nešto manji požar i on je lokalizovan. Požari su ove godine prilično veliki problem za Hrvatsku i hrvatski turizam. Za neke od njih pretpostavlja se da su i podmetnuti, ali o tome više nakon istoga. Iza mene kanader koji još gasi požar. Sa Hvara, Željko Veljković, Newsmax Adria.